Šta spaja Tomu Zdravkovića i Sofoklovog kralja Edipa? Gde je u svemu tome stara dobra kafana, gde je sudbina? Da li su baš te dve uloge za njega životne? Moj gost je glumac Milan Marić. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Evo ovako, dakle, pošto si mi rekao da nemaš odgovor na prvo pitanje, moje koje sam pripremila imam ja. Dakle, Toma Zdravković i Edip krenuli su, ovaj savremeni Edip, krenuli su po istinu u kafanu. Je li to ono što ih spaja? Pa jeste, jako je to bilo zanimljivo zapravo sad kako smo se pripremali za premijeru Edipa i kad smo krenuli probe, Vito Taufer koji je režirao predstavu, na prvoj probi je rekao, vidite ovako, ja želim da predstava traje sat i po vremena i druga stvar, Edip će se dešavati u kafani. I mi sad svi, jao, majko, moja kafani, šta sad, kao Srbi, pa kafana, pa ovo. On kaže, ne radi se o tome, nego Edip po Sofoklu se dešava na javnom prostoru, na stepeništu, ispred palate, gde se prolaze ljudi, gde su svedoci svega toga i kao ko je to danas javni prostor gde mogu da se nađu i, ne znam, predsednik i biznismen i običan čovek i sportista i svi da se nekako nađu, a da nije baš slučajnost, nego da prosto je logično da su tu, pa jeste negde kafana. Tako da, jako brzo se to nama negde prihvatili smo tu ideju i onda nekako sad samo je bilo pitanje kako ćemo, pošto kafana je scenski, ima neke svoje zakonitosti, to smo morali da, time smo se malo bavili tokom procesa, ali sve drugo nekako leglo zato što jeste bilo logično i nekako mnogo je logičnije to danas postaviti nego da smo postavili na stepeništu ispred palate. Mnogo bi više morali ljudima da objašnjavamo zašto ljudi stoje i pričaju na stepeništu ispred palate, a ne u palati ili negde. Ovako je nekako to, pomogli smo malo da prosto ljudima mnogo pitke tako i onda prate priču. Jeste da super je taj prelaz na početku samom praktično se dešava, gde se sve to seli u kafanu, a ono što je interesantno, opet se vraćam i na Tomu i na Edipa, jeste da je kafana na neki način i njihova sudbina, a izgleda da je tvoja sudbina da svakog septembra imaš neku životnu ulogu, je li tako? Prošlog septembra pričali smo o tome, dakle, Toma Zdravković premijera, ovog septembra Edip, za koji zaista mnogi kažu da je ovo tvoja najozbiljnija do sada pozorišna uloga. Pa jeste, ovo je zanimljivo, ali ovo je negde meni, ja sam skoro 10 godina u Jugoslovenskom dramskom pozorištu, ovo negde jeste meni moja prva glavna uloga. Zapravo, i nekako sam mnogo srećan što smo uspeli da napravimo tako jednu predstavu koju ljudi, pa slobodno sad mogu da kažem, vole da gledaju i stvarno nekako žele da se vrate opet da gledaju i dožive neku vrstu katarze. I sad sve to nekako ne bi se ni desilo da, naravno, tu nije bio Vito Taufer koji je režirao i cela ova divna ekipa koja je na jedan divan, požrtvovan način radila tu predstavu. Jer nekako antika je uvek neizvesno je raditi i prosto ljudi je jako često izbjegavaju da je rade u pozorištu i mi kad smo kretali, kad se to pričaju i kolegi, ja imam iskustvo isto, ja kad kažem pa šta radiš, pa kao radim Edip, aha. Da, da, baš zabavno. Pa dobro, lepo, da. A onda kada dođu da pogledaju predstavu, da. Potpuno drugačije. I to je meni mnogo lepo i mnogo sam srećan zbog toga što na kraju publika dobije neku vrstu katarze pozorišne i izađu iz te sale napunjeni nečim što su dobili sa te scene. Da, i ne dešava se uvek ta razmena. Pozorišna publika je veoma zahtevna. Ti to vrlo dobro znaš. Dakle, onaj aplauz nije garantovan i nije, kad izađete na tu scenu, ne znate vi kako će to da se završi. Posebno prvi put. To je mnogo smešno bilo. Dva dana pred premijeru, zapravo imali smo tu generalno, sutradan je bila pred premijera, to je nama negde prvi susret sa publikom, da vidimo to sve što smo mi radili mesecima u zatvorenom, u nekom tom našem krugu. Ajde sad prvi kontakt sa publikom, da vidimo da li to prelazi kod njih i kako oni reaguju. I ja to popodne nešto sedim, pijem kafu, sav nervozan, kuckam se sa svima iz... Rekao, ovo je strašno, više nikad neću da radim. Ja ne mogu, ovo je stres, šta će meni ovo u životu? Ne mogu. Ali i svi drugi. I onda kreću u 8 predpremijera, dešava se to što se dešava na kraju i mi svi zbunjeni.
ali zaista zbunjen. Ajde što sam ja zbunjen, ja sam tu negde jedan od mlađih, ali nekako tu su, ne znam, Nataša Niković, Zoran Cvijanović, Nebojša Ljubišić, Miloš Samolo, Srđan Timar, koji imaju ozbiljno iskustvo, Bojan Dimitrijević, Aleksandar Đurica. Dakle, to su ljudi koji imaju ozbiljno iskustvo u pozorištu i na televiziji i na filmu i nekako i oni su bili zbunjeni. I to je mnogo divno, zato što vi vidite ljude sa takvim karijerama koji su spremni da rizikuju i dalje u pozorištu, koji su spremni da se bacaju u nešto nepoznato, koji su spremni da rade, koji su spremni da rizikuju. I to je meni bilo mnogo lepo i nekako su spremni bili da se povuku i da puste mene, a s druge strane da budu tim. I stvarno je bilo mnogo lepo raditi. Da, i taj osjećaj zaista na kraju i te ovacije koje ste vi dobili, to je neverovatno. I verujem da je i za vas to dalja motivacija da se svaki put tako strastveno posvetite svakoj narednoj predstavi, a ova je zaista specifična. Pa jeste jedna ogromna doza odgovornosti. I ogroman rad stoji iza toga. Stoji, zaista. To bi glupo bilo da ne kažemo. Stoji apsolutno ogroman rad i hvala svima koji su nam pomogli u tome. I dramaturškinji Vesni Radovanović koja je tu mnogo pomogla i ona i Marko Manojlović su radili faktički nov prevod Edipa, dramatizaciju od Đurićevog prevoda, onda Ljiljani Mrkić Popović, profesorki koja je lektorka koja je sa nama radila te govor, da to negde ipak ostane u toj formi antičkoj, da nekako se to ne bi izgubilo, jer vi kad malo ogolite antiku, mislim, to na kraju ispadne sapunica, zapravo ko je kome tu majka, ko je kome otac, ko je koga ubio, jel? Kaže Vito Taufer da je krim i drama zapravo sa ironičnim, ali i tragičnim, naravno, pre svega tragičnim. Pa jeste, mi smo sve vreme pričali o tome šta je to, šta je to, on je stalno ponavljao, pa to je thriller gde čovek traži koji je ubica i na kraju shvati da je on. Da je on ubica. A kao tragedija je zbog toga, zbog tog poslednjeg čina koja je neminovna. Tragediju imamo, a i sada vidimo šta imamo u ovih pet činova. Mislim, tragediju imamo. Tragedija na kraju je neminovna, ta spoznaja strašna, grozna, ta kazna kako on sebe osudi, na koji način sam sebe osudi, šta on odluči da uradi. Pa sad tu na nekoliko nivoa ima i taj emotivni, ima i taj socijalni, politički i društveni kontekst. To nekako je sve Sofokleto jako lepo uvezo i zato taj Edip traje 2500 godine i zato on jeste neka matrica i baza. Aristotel je govorio savršen model tragedije. Videla sam da pročitala sam negde tu ocenu. Nikoga sudbina nije tako bezdušno mrvila kao Edipa. To se zaista osjeća u toj... Pa zato što jeste vi u antičkoj tragediji uglavnom imate tu matricu gde neko ko strada mora da ima neku grešku iz prošlosti, zbog čega ga stiže kazna. I onda se tu teoretičari dramski imaju sukob oko toga šta je Edipova krivica. Jer on sve što uradi, zapravo uradi iz čistog neznanja. I bežeći zapravo od te sudbine. Pa to se... Pokušavajući da pobegne. Tako je. Od sebe i od te sudbine. Na kraju, na početku on izgleda kao da je malo paranoičan. Jel, od toliko strahova i od toliko straha komu radi o glavi, šta će se sad desiti. A na kraju se ispostavlja da je to samo njegova dobra intuicija. I da je to prosto takav njegov karakter i da to što on ide do kraja i želi da iščisti stvari do kraja ga je na kraju koštalo svega. Da, ali opet dolazimo do toga da zapravo kako se sve završava jeste da nije moguće izbeći sudbinu. Da li si ti razmišljao o tome dok si radio tu predstavu, dok si ulazi u dubinu tog lika, jesi razmišljao o tome da li veruješ u to da je negde sve zapisano? Pa znaš kako... Ja nisam sklon da nešto verujem toliko u sudbinu. Ja mislim da je sudbina splet naših sitnih odluka svakodnevnih i onda mi kažemo, e, to je bila sudbina. Svakodnevne sitne, krupne, srednje odluke kako ih kategorisali nekako dovode do toga šta je na kraju naša sudbina. Pa mi možemo da kažemo, e, eto, to je sudbina. Ali onda kad malo se vratite nazad, kad malo odete nazad, kažete, aha, ali da nisam ovo tada odlučio tako, možda ovo ne bi bilo ovako, a da nisam to ovako... A tako je mislio i Edip, ali na kraju... Pa da, ali ja nekako više volim da kažem da je to njegov karakter, da prosto čovek koji... Misliš da je karakter sudbina zapravo? Pa da. Odluke i karakteri, da u konkretnom slučaju Edipa je neko ko ide do kraja i
želi do kraja da iščisti stvari, da se uveri 100% neke stvari i kad se vi vratite nazad, čitav njegov put je zbog toga i takav. Njemu se to desi da mu kažu ti nisi sin svojih roditelja, nego posinak. On pita, roditelji kažu ma to je budalaština, on mora da ode do proročanstva da proveri. Ne veruje. Znači mora on da ode do kraja. Onda mu proročanstvo kaže ubićeš svog oca i spavaćeš svojom majkom, dobićeš decu. Zanimljivo je da publika sve to zna zapravo unapred, ali... Od starta. Da. I zato tu jeste malo taj tehičko gdje ti zapravo znaš, jasno ti je šta je, ali se nadaš možda da ipak to tako neće, iako su većina ljudi to čitali kao lektiru i znaš te priče Edipa, ali nekako ipak se nadaš možda će izbeći. I možda otkrijemo onima koji još nisu gledali, a nemoguće, skoro je nemoguće naći kartu za Edipa trenutno. Kažu u pozorištu prvog dana čim se objavi repertoar odmah sve proda zaista. Ali evo da otkrijemo jedan detalj onima koji nisu još pogledali. Vrhunac se zapravo predstave dešava u publici. Ti si u publici. Pa ne smem da im otkrijem. Sad, dobro, onda sam ja otkrila previše. Nije smem. Pa jeste. To je onako baš bilo. To je jedna lepa veza s početka, na početku. I na početku. Da, i na kraju samo iz potpuno dve različite pozicije. Na početku kao neki kralj koji pokušava da reši, koji obećava da će rešiti problem, sad novi problem tebe, a to je kuga. Proročanstvo je jasno, mora da se nađe ko je laj ubica, a na kraju, jel, kao taj koji treba da ode iz grada da bi opet spasio. I tu jeste taj politički deo Edipa gde suštinski on nekako na kraju ipak traži da preživi, jer proročanstvo je reklo ili proterajte ubicu ili ga ubite. I on nekako ipak moli da preživi. Da, da. Jer život je ipak na kraju najvažniji i najvredniji od svega. Muzika. To sam zaboravila. A, fenomenalna je. Ja sam pomislila, evo je, ponoć. Jer su sve pesme u nekom trenutku poželite da ustanete i da igrate kao u kafani. A to je magnifiko i divno uradio muziku njegov brat Šaci. Oni stvarno su fenomenalno radili. Tu je Vito i sa dramaturzima napravio sjajan rez, izbacio zapravo horove, ali nije poremetio metriku same drame na mestima gde inače bi bili horovi koji jesu pevali. Zapravo i tada opevali su događaje ili koje smo gledali su pojašnjavali ili su najavljivali šta će se desiti do kraja. Tekstovi ovih pesama nisu vađeni iz horora, ali jesu se bazirali na samu radnju. Tako da ostale funkcije ista. Nije se to poremetilo, nisu to sad tek tako neke pesme. Ne. Promišljene su, tekstovi su napisani, tiču se onoga što gledamo. Muzika je aranžman muzike je urađen tako da pripada kafani, da pripada nekom našem melosu, nešto što mi osjećamo, jer to i jeste bilo to. Hor jeste zaista pevo i jeste služilo to tome da pored toga što pojašnjava i objašnjava radnju, pored toga nekako i radi taj jedan emotivni moment gde ljude lagano odlači ka katarzi i diže sa svakom pojavom hora, ide dalje, ide dalje, ide dalje, da bi došao onda taj kraj koji bi trebalo da bude nekad hor danas, Aco Pejović ili tako neki pevač, Milan Marić. Ja opet ne pevam. A dobro, ne moramo to da otkrivamo sve baš gledalcima. Sinoć si imao premijeru u Bitefu, Smrti devojka. Mnogo je lepo prošlo. Jako se radujem toj predstavi. To je predstava koju smo radili prošle sezone i imali smo neka premijerna izvođenja prošle sezone, a zapravo je večeras bilo beogradska premijera. Režirao je Nikola Ljuce, igramo Tamara Krcunović, Miloš Timotijević i ja. To je tekst po kom je i Polanski snimio film, Ariel Dorfman, o događajima u Čileu, napisan 90-ih, o vojnoj hunti, zapravo o tom pokušaju. Pa zapravo o tom pokušaju nekom pomirenja i zapravo otvara mnogo neka kompleksna pitanja. To je pitanje i pravde s jedne strane, i žrtve, i toga, tog koncipirana drama kao jedan psihološki thriller gde se priča o tome kako kome verovati i koliko je nama potrebno da poverujemo ili da ne verujemo. I mnogo je on to pametno pisao, mnogo je uzbudljivo pisao, nekako ide iz jednog problema u drugi, iz jednog problema u drugi i to nekako, mislim, jeste aktualna i uvek jeste aktualna tema. Vi na sceni sve vreme imate taj dramski trougao između žrtve, potencijalnog dželata
i neko ko bi trebalo između da, da ne znam nija šta da uradi, da nekako bude pomiritelj. Još, no što mi se zanima za kraj, kažu mi da nam je isteklo vreme. Koliko ti je teško tako da se prebacuješ iz ulogi u ulogu? Koliko si uopšte predstava imao u ovom mesecu samo? Igraš i Hotel 88, Lorenz Ačo, ali tako, JDP. Ali ti je teško to da se prebaciš, kao što ja sad gledam od Ukrajine do Edipa i između sport i, ne znam, energetika, gaz, struja. Kako to uspevaš? Pa dobro, to je jedna vrsta treninga. To je jedna vrsta treninga gde vi prosto, ako želite tim poslom da se bavite, morate na neki način da budete spremni za to. Morate da... Morate da se pripremate, prosto neke stvari morate da žrtvujete. Nema noćnog života, nema izlazaka, nema haosa. Moguće, vrlo. A da ste kafeonu doveli u... Tako je, ja to drugačije obrnem. U pozorište, pametno. Hvala mnogo. Hvala tebi.